Hello guys, welcome to my another ARK Survival video. In today's video we are going to be doing very dangerous stuff. Ne znam šta je ovo trebalo ljudi da bude, ali dobrodošli u novi video ARK Survival. Znači ljudi, u najvišoj epizodi ima da pravimo meka, verovali vi ili ne. E gledajte vi sada ovo, znači ja ne mogu da verujem koje sam ja sreće. Pogledajte sada ovo. Dobio sam meka od level 240. 320% health-a, 300 stamine, 400 weight-a i 213% damage-a. I kao što vidite, ja sam prikupio sve što mi treba, jedno što će mi još faliti jeste 600 polimera, ali ti 600 polimera ima da dobijem iz ovih tu stvari koje imam da izgarantujemo. I pre nego što to uradimo, hoću da dam samo Managarmru ime, i pre nego što Managarmru damo ime, moram ovo tu pogaziti. Napravio sam neki tu, kako se ovo zove uopšte, aha, dedicated storage. Ovo mi je nešto kao tech storage i uglavnom, imam, ovo brate, pogledajte ovaj coincidence, 80.000... Mislim, 81.818, 81818, oh my god, ali uglavnom ljudi, ovom managarmu ste dali ime Snow Miser, to mi se jako sviđalo jeste, i ajde da mu damo ovo ime. I pogledao sam vam ove komentare, rekli ste da trebam da skočim, držim space i onda desni klik kao da bi letao s njim, nego ja sam ovo sad uradio sa tech armorom i slučajno sam skočio. Ok, deti ovaj, options, change name, Snow Miser. E sad, ajde mi da vidimo da li je to istina da se može tako kreatati lik. Znači idemo, ovo držimo space i letimo. Nope, ovo nije istina. Ja držim space i stiskam desni klik, ali neće da leti, nego duva nešto ovaj moj čovjek. Ako bi držao ovako, a, čekaj, šta? Znači, sa levim klikom, s levim... ima da padnem dole, no, sad će mi treba pola sata dok se vratim do gore, oh my god. I inače, ljudi, neću sada dam ovom Desert Titanu ime, pošto još taj video sa Desert Titanom gde smo ga timovali nisam izbacio. Ajde, šta se stamina ovako sporo vraća, gledaj, sad me napao neki kurac, odi, ne mogu da skočim gore. Ma jebeš ti ovo, sad ću ja njega da metnem u krapod, ovo tu jednostavno ne vredi raditi, znači, ne znam ga koristit, realno, nisam ga trebao ni timovat, jer... Ne znam ga koristiti, ono stvarno ima neke tu jako čudne ability, aj sad mi lijepo samo dodemo ka bazu, haja, skačemo, kako volim ljudi ovaj tech armor, niste svjesni, obožavam ga. Okej, ajde mi sad lijepo da se vratimo na temu ovog videa, a to jeste da napravimo ovog tu meka. I pre nego što ga budemo napravili, ja moram da skupim polimera, a taj polimer ima da dobijemo od ovih stvari koje ima da izgradimo. I aj samo da uzmem još ovdje neke stvari iz ovog volta koje imam da izgradim. Inače ljudi, imam jako puno stvari za grindovanje, pogledajte ovo. Ukoliko imamo ovaj fabricated pistolova, blueprintova, da li imamo tu nešto da se izgrinduje, imamo ovaj flak armor, onda dalje šta ima da se izgrinduje, hazard suit i gili neću uopšte da diram, da li ima vama nešto, ima ovaj pickaxe, sickle nećemo dirati, još nešto, pored toga imamo ovaj riot armor, ovaj blueprint mogu da bacim jer mi to uopšte neće trebati. I da li ima još nešto, izgleda da nema. I razmišljam sam o tome da možda napravim ovaj sedan pump shotgun, ali neću dobit fora 4000 polimera, vrate, od ovog grindera. Jedva ću dobit 1000 otprilike. A i zapravo možda bi čak i mogo napravit, ako budem dobio dosta puno polimera sad od ovih stvari koje budem izgrindovao. Ništa, držimo palče da dobijemo puno polimera. Nego, hoću ja samo da ostavim ovog tu movement na garmera vam u volt, okej. I aj sad lijepo da izgrindujemo ovo, da vidimo koliko ćemo dobiti stvari. Oh my god, koliko smo polimera dobili, druže moj, šta je ovo? Ili ima 4000? Ajde, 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 još, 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 jao, nema 4000. Da, ima samo 2773. Dobro, barem ćemo imati dovoljno da napravimo meka. I pre nego što budemo kraftovali meka, ja moram iskoristiti min vibe tonic, pošto možete da koristite min vibe tonic da biste izvukli još više kao stats na ovom meku. Ajde sad lijepo i ove ostale stvari da uzmemo i mislim da ću i prebasiti vam u ovaj tech generator, ne, nije tech generator, nego tek replikator, evo ti ga stvari, drži sad, bum, a joj koliko imam silika prosa i svih ovih ostalih sranja. Da uzmemo još ovo tu što je ostalo, 166 kristala, nice. E sada vidimo koliko imamo polimera ukupno, treće mi fora 3500 za ovaj shotgun, ali ne znam da li da ga napravim uopšte, mislim da ga neću moći napraviti, mislim, neću da ga napravim to, bolje da čuvam polimer za neke druge prilike. Možemo napraviti ovaj mech, ali pre nego što ga napravimo, hoću da iskoristim min vibe tonic, gde ga je, evo ga, tu je. Ok, split stack, tu, imam samo dva da iskoristimo za početak, pošto jedan da bismo metnuli crafting skill, onaj drugi da se vratimo na normalne stecoje. Da im samo šta sam još te uraditi,
Ima vamo neki blueprint što bi mogao napraviti, ali onako da mi je korisno. Ili nema. Da vidimo samo. Ima ovaj armor što mi neće trebati. Onda imam tech armor, ali on se, ja mislim, ne može. Crafting skillovati ovaj shotgun imam, ali njega ne mogu jer nemam dovoljno polimera. Inače, ljudi, dobio sam jedan dobar A7 tech rifle, ali mislim da ga neću napraviti jer iskreno samo trošenje metala. Da im da li imam vamo nešto bitno. Izgleda da nijam. Dobro, ništa, ajde, ima mi lepo sad da napravim ovog meka, ali prvo ima da iskoristim ovaj midwipe tonic. E sada, 134 levela, samo u crafting skill. Ja se nadam da ću dobiti mnogo dobre stecoje na ovom mega meku. Ajde, idemo sad sve u ovaj crafting skill. Brrrr, oh my god, koliko brzo spavam, druže moj, šta je ovo? Još 60 levela ostalo da se upgrade-uje. Druže moj, koji je max level survivor što možda bude? Jer je 160 tako samo pravo. Mislim da jeste 160, ali ne znam baš. Ok, koliko imamo crafting skilla? 1440, aj samo da priđemo ovom tech replikatoru. I sada napravimo, zapravo neću još da napravim mega meka, nije mega mek, nego običnog meka. Zbog toga što ću da sačuvamo ovaj tu polimer, redovan polimer, pošto ne može da se pokvari. Gde se to baca sada? Bacio sam negdje, aha, evo ga, tu je. Koliko još mogu da bacim napolje? Mogu da bacim još, evo ako 400, ok, aj sad lepo da napravimo, bum! Ok, to se sad pravi, o, već se napravilo! 273. level, dobili smo 23.1 crafted skill bonusa. Ok, bolje ništa nego ništa. Evo šta da se radi, ali evo ga ljudi, uspeli smo meka da napravimo, sačekajte sad da uzmem njega u inventory. I ja mislim da će mi trebati elementa da bi ga mogao ranovati kao da... I ja hoću samo da uzmem jedan cryopod, pošto ovi mekovi se mogu mećati u cryopodove. Evo ga, tu jedan cryopod, dobro. E sad, koliko smo dobili stecova? 240% damage-a, 460 vita, 340% stamina i 367 health-a. Ok, mislim da je to relativno dobro. Aj sad da napravimo. Oh, evo ga ljudi, tamovali smo meka. Vi ćete njemu lijepo dati ime u komentarima. Ja mislim da mogu sad ovaj midwipe tonic ponovno da iskoristim. Idemo nekih 600 health-a da nabuđimo, nekih 600 weight-a i ovo ostalo ćemo da stigne, da se metne. Idemo 600 health-a, boom, idemo sad weight, koliko treba? 600, da. I ostalo moving speed, ili možda stavim 700 weight-a. Nemam pojma. Realno, mislim da mi health bitniji od weight-a. Pošto s ovim tech armorom, ljudi možete nositi bukvalno koliko hoćete weight-a. Nije bitno da li imate ono 10.000 weight-a iskorišteno, pošto sa tech armorom možete da letite sa koliko god weight-a hoćete. Ok, da vidimo, znači, da metem još malo u health-e i će 600 biti dovoljno. Ajde, ostavit ćemo 600. Neka ga tako. Ostat ćemo staviti u movement speed, ipak treba mi malo i movement speed-a. Evo ga, 150 ili koliko je ovo, 151 movement speed. Možda sam ga malo pretrao sa movement speedom. Mogu sam malo u ovaj weight još metnut možda, ili u health-e. U, pogledajte ga kako on veliki, jebote, šta je ovo? Huh! Ovo mi je prvi put ljudi da sam napravio meka i... Realno, this is weird, man. Ej, ride, čekajte. Moram samo da vidim... šta sam sad te uradio? Aha, da uzmem ovu crvenu boju. Hoću da ga prefarbam. Okej, ovo tu da ostavimo. E sada, možda sam zapravo trebao, i jao, evo nas. Jašemo mega meka, ljudi. Evo ti fuel element, jer ti element koristiš. Nemam pojma. 53.000 health-a. Zapravo, skoro 54.000. 8.800 weight-a i 414 mil damage-a. Ajoj, druže moji. Aj samo da iskoristimo ove medical broje da bismo se healovali. What the fuck, man. Čekaj, šta je ovo? Desni klik, izvadite pištolj. Ili vjerojatno s lijevim klikom pucate. Da. Opa. What the fuck, man. Ovo je jako weird, ili čekaj. Jer se element koristi da bi se on run upovo ili se koristi ovaj gasolin. Nemam pojma. Sačekajte, šta sam sad te uradit? Aha, da ga obojim. Jel mogu ovako nekako da ga obojim? Mislim da to nije moguće. Module. Aha, vamo se meća onaj, kako se zove, MSCM i ona sranja. Ništa, metut ćemo ga u krapod i onda ću probati odatle. Da ga obojim. Evo ga, metnuli smo ga u cryopod. E sad lijepo da uzmem njegov element. Da vidim, ili se može ovako obojati? Nope, ne može ovako. Pa kako se onda ovo boji, brate moj? Ili ovo ne može da obojiš? A? Kako bro, ne može da se oboji? Ali zapravo, ako napravim paintbrush, ili može tako nekako, sačekajte, gdje ovaj paintbrush?
šta mi treba u stvari da bi ga napravio. Ili spray paint da uzmem. Mislim da ću spray paint napraviti. Requires anagram paint brush, dobro, gdje se to može praviti? Pa može se bilo gdje praviti, ok. Znači treba nam polimer, metal, dobro, imam ja to sve. Aj, sad ćemo to napraviti na brzaka, ljudi. No, treba mi malo kristala iz ovog tek replikatora, evo ga stojan će biti dovoljno. Dalje šta mi treba, mislim da se metim paste, metal, paint, ne. Ne mogu vamo da pravim. Pa gdje onda mogu da pravim, brate moji? Requires anagram, sad ne piše gdje mogu da ga napravim. What the fuck? In fabrikator, možda u fabrikator trebam da ga napravim. Da, u fabrikatoru. Oil, polymer, cementing paste. Čekaj, daj mi nazad ovo. Ne to. Daj mi nazad elementi ovo tu. Fali nam još samo ulje i još cementing paste. Dobro, easy, jer imam vamo malo ulje. Trebalo bi da imam. Ulje, dobro, imamo malo nešto ovdje. 211. Ok, evo, ajde da napravimo već konačno ovaj spray painter. Sad ćemo probati s njim nekako ovako iz krojopoda da obavimo. Ako ni to ne je moguće, onda ne znam šta ću da uradim, ljudi. Evo ti metal, mislim ne metal nego boja, ali ne može ni tako. Možda moram nekako ovo da uzmem u ruke. I onda, color 1, 2, 3, disabled, aha, enabled. Kako se onda enable ju ovi, ne to. No, ne gače da mi se pomerite sa mesta, jaoj. Čekaj, kako se ovo koristi? A? What? Kako se ovo koristi, ljudi moji? Ima neko predstave kako se ovo koristi? Ko me sad zove jebote, šta mi ovako poruka stiže? Šta hoće ovaj? Šta je Aco? E, šta ima? Snijam video sada. Reci pozdrav ljudima. Jo. Veliki pozdrav, svi se subscribe-ujte i lajkujte. Tako je. Veliki pozdrav. Ajde idem da nastavim brede snijam. Čujemo se. Ajde. Ćao. Ajde, čujemo se. Ćao, zove posle. Dobro. Okej, ljudi, čuli ste šta je rekao Aco, ostavite like, shareujte video i subscribe-ujte se onaj ko nije. Dobro, nije to rekao, ali rekao da se subscribe-ujte, to sećam da je rekao. Okej, kako ja da promijenim ove kolore Gione, bre? Ako uključim nam lock i onda... What the heck, man? Kako se ovo koristi, druže moji? Dobro, nije bitna ova boja meka. Ima da skontam ja to kako se ovo koristi. Nega ja ima ovdje ostim vamo ovaj large storage box. Hoću da isprobam ovog meka kako se ovo koristi, brate moji. Ajde da skočimo samo do njega. Ride, evo ti element. Element znači element i idemo da ga probamo. Ili može s ovim likom da se reši jebote ovaj neki drop. Ili nije moguće, nemam pojma ni ja. Na primjer crveni da se reši. Hoćemo da probamo. Ne znam baš to koliko je bezbedno. Nego da im još koja ability ima osim ovog sranjita. Noža i ove puške. Sačkajca da vidimo. CTRL. Ne radi ništa alt. Ne radi ništa space. Aha, može i da skoči. Ako držimo space, onda kao leti. Uj, dosta brzo leti, brate moji. Šiš. I inače kad napumpate 100% weighta, onda sad će se desiti. Nemam pojma, ni sam. Treba onda da ga oladite, valjda. Ajde, oladi se bre, čoveče. Nego moramo da prebijemo ovog tu glupog lika, kako se zove, enforcera. 1243 damage-a dealujemo. Opa, bajo moj, ovo nije malo jebote. Majki mi, beži bre iz tego, ne može ti meni ništa, ja sam jak naspram tebe. Nego, ja uopšte nisam još testirao da li je istina da se ovdje element koristi za fuel kao. Ili možda čak i jesam, samo nisam vidio. Nemam pojma, ajde bre, leti tamo negde. Idemo, skači, leti, idemo. Ajde čoveče moj, šta si ovako spor, nemam pojma, nisam. Gdje možemo još da odemo? Da prebijemo nekog dinosaurusa. Ajde da probamo Mac protiv Corrupted Gee, a? Šta kažete ljudi na to? Finally a worthy opponent, lol. Na putu do Corrupted Gee ima malo da prebijemo, a? Corrupted sranja. Dilamo iskreno lab damage, 1243. Nego, jel može vamo da se level upuje ovaj čovjek ili ne može? Ili da ne može, e jebi ga. Što niste dodali opciju bre wildcard da može malo da se level upuje ovaj mech? Nije fair. Nego, kako se on healuje uopšte? Jer ovo jede za healovanje. Nope, a ovo? Kako se mech uopšte healuje, brate moji? Kad neće meso da jede. Mislim, logično da neće meso da jede kad je od metala jebota, ali... Neće ni element. Element, znači element da jede. A hoće možda element da... Stajde, ostavite me bre ptičurine glupe na miru. Šta je ovo? Oj, ostavite me na miru.
Molim vas, ljudi. Mi možemo čak i kamenje da uništamo. What the fuck? Oh my god, mi možemo čak i kamenje da uništamo s ovim likom. Druže moj, pa ovo, not bad. Ali izgleda da ovaj koristi element da bi se... Element. Ne znam što to govorim, element. Uglavnom izgleda da koristi element da bi se poverapovo. Ali sa čime se healuje? To me zanima. Oj, ostavite me bre, kidare bre, na miru bre. Reši kidare bre, glupe bre. Nego, jel se spamnovala vamo neka giga još? Ili nema vamo giga? Jao, šta mi je sa FPS-om, druže moj, pada. Oj, jebote, oh my god, šta je ovo? Oh my god, FPS, you good man. Ljudi, eno ga tamo neki OSD, ajde ima lijepo da proverimo kakav je, pa možda da ga rešimo. Crveni ako ja mislim da ga neću rešiti, pošto ono... Ne bi rizikovao sad ovog meka, dosta je jaki. Ja ne znam, ljudi... Kako ja ima da timujem bre ove ostale titanove? Onaj Ice Titan dila puno damage-a, morat ću jako da pazim da me ne udari. Jer ako me udari, neće to dobro da prođe. Znate. Nego... Neću da pravim, ljudi, ovaj MSCM gun ili kako god da se zove. Zbog toga što, realno dok budem temao Titan, neću nimat vremena da ga koristim. Pa zato ima samo ovako da koristim ovaj pištolj za temovanje. Ali im samo koliko ovo damage-a dila. Opa, 261, ja metak. Not bad. Zapravo, dila više, ovo je stego, zaboravio sam. I možda čak i još i made boost on. Daj da vidim na ovom medvedu koliki damage. 870 dilujem, druže moj. Nije malo, iskreno, ljudi. 870, opa. I tu ima jedan stego koji je zabagovo ladno u kamenu, vidi ga retard, lol. Ajde vidimo baš na getpegu koliko ću dilao damage-a. Dilujem, what the fuck. 522, 180, ovo su neki random brojevi, evo te. Nemam pojma zašto su tako izrandomizirani. Tako je, ajde skoči gore, šta je ovo sad? Skoči bre, gore čoveče, jel možeš ti da letiš ili šta je ovo? Ajde, leti, tako je. Opa, vidi on može da leti zapravo. Nego ovaj hit. Inače morate da pazite na hit, ali ne znam šta se desi kad dođete do 100% hita. Možda ne možete više da koristite ili šta ja znam. Da izgleda kao da ne možete više da ga koristite za letenje. Ali ovako ga možete koristiti. Nemam pojma, nisam. Da im samo koji je ovo drop, ako je plavi. Ajde, plavi je. Da, ja ne radi mi se plavi, ali... Da, neću da radim plavi, jebeš plavi. Idemo tamo da vidimo da li ima neki enraged T-Rex, pošto... Jeste da nam više ne trebaju enraged T-Rexu, jer sam ja skupio još ko zna kad, ono, pre nedlju dana. 26 alfa T-Rex tutov, ali ne treba mi 26, nego 25. Ali ajde idemo da proverimo, pošto realno enraged Rex je worthy opponent, iskreno. Mogli bismo joj par stereriume da ubijemo, realno. Za ovaj, kako se zove, corrupted heartove. Inače, ljudi, meni fali valjda još 600... Nekih... Koliko? 600 corrupted heartova mi samo još fali. Za King Titana, verovali vi ili ne. Tačnije, fali mi samo još 600 corrupted heartova da bi završio ovu mapu. Više od toga mi neće trebati. Tako da... Ima to da farme ovako van epizoda. I da. I ovaj paracetaririo mi nije dao brate ovaj corrupted heart. Ili možda čak i jeste onako inventory case-u. Samo ne znam gdje je ta inventory case jer je vamo. Ili ima? Izgleda nema. Ali iskreno druže ovaj mek je stvarno ono masivan. Ili imamo? Evo je giga jedna, to mi reci. Konačno worthy opponent, ima sad da je prebijemo. Mislim probat ću je prebiti. Ne znam koliko će na meni damage dealovat, ali neki 763! Oh my god, ovo mi se uopšte ne sviđa. Ujebote što mi ona damage-a dealuje 700... What? Oh my god, ja se čudim kad meni ovaj corrupted giga deala samo ono 100 damage-a na ovom Reaperu, ali to je zbog toga što Reaper imaju, kako se zove, 10x resistance, tako nešto. Jebote, ova giga ima da me prebije! Ej, gigo! Čoveče, stop it, man. Ne mogu ja nju uopšte da prebijem. Ili da begam, a? Nećeš da begam, možda čak i uspem prebiti. Nego, ja ne znam kako se healuje ovaj mek. Ili se on sam healuje od sebe? Ili se sam healuje od sebe, dobro. O jebote, umri! Šta ti treba toliko ili da ga krenem pucati, a? O, dobro, uspjeli smo ga prebiti. Tačno kad sam izvadio gun, onda je on umro, čovjek. Al jebote, otišlo mi... Pola healtha na ovu gigu. Ne vredi gige prebijati sa mekom. To jedno vredi s ovim Reaperom. I sa ostalim gigama i sa ovim Ice Titanom. Ali ima ljudi zapravo vredi prebijati s ovim mekom gige. Pošto možete se popet negde visoko. I samo onda pucate s ovim pištoljem.
Ajmo vamo gore da se popnemo. Ja ovdje border, to mi se uopšte ne sviđa. Moramo se pas da ne izađem van bordera. Ajde, leti gore, čovječe. Ajde, dobro, uspeli smo se popiti. Samo da prebijem ovaj tu kamen i imamo ako tu da stojimo. I da krenemo pucati ovu gigu. I jebote, 870 damage odilujem ovako. Mislim da se ovo mnogo više isplati. Ovako da je prebijam. Jer realno mnogo je brže. I stvarno velik damage dilujem. Buraz, ovo jako brzo ovako da prebijem. Gledajte sad ovo. Još malo ima likuša fora da crkne, lol. Jao, ne, popela se ovdje gore. Ej, prebili smo je. Oh my god, ovako se stvarno previše brzo prebije giga. Ajoj, čoveče moji. Koliko mi još fali giga hartova za Alpha King Titana? Nemam pojma, možda još nekih 8. Prebio sam i ovih giga ljudi malo van ovih epizoda. Hajde uzmemo samo ovaj Corrupted Heart. Lepo, Leech Blood. Ja samo da je harvestujemo, mada realno ne trebam ni harvestovat, pošto nemam mesta za ove njene stvari. A evo tu ćemo uzeti, ovo tu ostalo možemo da bacimo. Fora ovaj meat uopšte ne treba meku, pošto ne može da jede čovjek. Mislim, može da jede kao što vidite, ali to mu ništa ne radi sa healthima. Ali ovo je koliko se njemu sporo healthi vraćaju, jedan health po pola sekunde, druže moji. Nije to baš nešto puno. Evo ti nazad element. I da im koliko brzo troši. Pa iskreno ne troši toliko brzo ovaj elemente mek. Da ima sad vamo da li ima neka ne neka, nego neki Enrich Rex. Tamo vidim parcetaririume. I šta ovo tu jebote ko vatra šušti? Mislim da je to da ovih world bordera, ali ja nisam izašao van njih. Ja sam još uvijek na Extinction mapi. Ono, unutra sam u mapi, nisam otišao van bordera. Da im, jer ima vamo neki Enrich Rex. Možda igrice, please. Neki worthy opponent i izgleda da nema, ali ima Reapera. Ima njih da prebijem. I ima i ovih Bronta, to mi reci bavio moj oči, Bronte da ubijem. Treba mi ovaj verteba malo. Ajdemo malo da sačekamo dok se ne bude stvorio jedan Corrupted Rex. Ne Corrupted Rex, nego ovaj Enraged Rex. Da ga prebijemo. Hoću braid, da vidim koliko je jak čovjek. I da li ga ja mogu prebiti sam. A vidi ga ovaj tu čovjek. O, evo ga, stvorio se, dobre. Stvorio se ljudi Enraged Rex. Ajdemo sad koliko će nam treba da ga prebijemo. Idemo, pucaj. I već smo ga prebili. Ajoj, koliko ovo brzo bilo. Iskreno, neću da lažem, stvarno je brzo bilo. Jel mogu ovog tu Reapera brzo da prebijem isto? Ne, ovog Reapera baš i ne mogu nešto brzo. Ajoj, vidi da što me damage-aju likovi, ej, ostavite me na miru. Ja, vidi, ovaj me pogodio. Ej, ja sam sad slovan i to mnogo. Jel ga mogu prebiti, ja, šta je ovo, bre? Ajde, umri, dobro, prebili smo ga. 7. level, ali onako mu trebalo da ga uspijem prebiti. Ovo baš i nije fair, ali dobro, šta se radi. I ja ošao sam u ovaj acid. Dobre, evo ga prestoje acid. Ima sad sve ovo lijepo tu da harvestujemo. I onda uzmemo inventory case-ove da vidi dinosaurusa. Treba mi Corrupted Heart-o i ovo brontosaurusa ver tebe. Evo ga, uspjeli smo i ovog tu spinosaurusa da prebijemo. E sad lijepo sve ovo da uzmemo. Ja, onaj tamo paracetariru me plaši sad kad dođe čovjek ovdje. Ja, vidiš to, ima puno stvari da se pokupi. Ja, kupi bre. Prije nego što dođe čovjek. I ok, još ne dolazi, imam vremena. Pokupi ovaj tu brzo, ajde pokreni se čovječe. Sad će da krene, a? Ok, da još neće, nisam u ovom view distance kako god. Ima vam još neki inventory case, ili da nema. Ali uglavnom ljudi, dobili smo dva ova Alpha T-Rex tutova. A realno više mi nije netra. Imam dovoljno za spamnovanje King Titana. Ovo tu će da bacim dole, evo ti element nazad. Okej, mislim da ću ovdje da endam ovaj video, tako da ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!